Taj Dragan da bude opasan Hrimos, bio je glavni dok nije došao u Amsterdam i oca Amsterdam. A drug moj je oca. Da li iz Beograda se znaju ili iz Italije, ne znam. Uglavnom, i oca je došao iz Italije. I hoću da kažem kako je bio opasan. Kad je Volja popustio nije smeo ništa da mu kaže, ne se svađa, a ja Boga mi nisam popustio. Evo kako. A drugovi kućni, prijatelji. I? Da. Stojimo mi u Beču, centar Beča, zove se Katić Meran, dolazili Krimosi, kockali se, za stolom ima ih 10, ovaka 100, 7, 8, 10, igraju bagu, šta ne znam nija. I taj moj Krimos dobija, a dugo mi 2000. Ne, 4000 mi maraka dugo. Iz Grčke. Zadrži se kod mene. Kažem da sam bio od mama Tereza njima. I on dobija, ja mu kažem, daj mi Dragane pare, daj mi dug. On mi udari šamar. Ja mu jebem sve po spisku. Poludeo sam. Poludeo, dugujem mi pare, udarim mi šamar, ima pare. Ali ja nisam u kocki. Ne smeš kockarima da tražiš kad igraju i kad ubijaju. To je male. Posle znam. Ali znam iz priče i to. Ali nikad nisam kocko. Ni pio, ni drugirao se, ni kocko. Ništa. Idealan za ženju. Bio. Šalim se. I šta se dešava? Izlazim ja napolje. Izađe reko napolje, pičko. Nije on bio jači od mene, ali bio pištoljeroz. I izlazi on za mnom, ja u kola, otvorim gepek, ima mala stan u kolima. Ovoliki ključ. Ima pola kila u njem. Mehanički. Ovako ona glava tamo, 32 broj. I ja ključ, on izlazi i smeje se, zagrli me i poljubio i šta da radim? Oprostio sam. A drug mi, kućni prijatelji, veliki. A Volja stoji pokraj moji kola i gleda. Volja mu nije dao, a vidite kakav je moj kar, ja sam bio lud, nisam dao na sebe. Jel vam je vraćen dug? Jesu, evo ovako. Dolazim ja kod njega u Amsterdam posle nekoliko godina. On otvara orman, taj isti Krimos. Tada je već bio i oca gore, ja mislim. Je, bio je, bio. Otvora mi orman u stanu njegovom. 120, ovoliko širok orman. Ovoliko dubok, visok. I ovoliko dubok. Ovde, kaže, sile ima 20 miliona. Ili 25, zaboravio sam. Marak. Ovoliki snopovi maraka, puna ta pregrada. Puna. Nikad više love nisam vidio ni pre, ni posle, ni u banci, ni nigde. I dao mi 2000 od te 4. Ma daj mi reko sve. Ma kaže, ja te volim da dođeš opet da te vidim. Majke, ne umra ko laže. Poginuo je posle mesec dana. Ubili su ga u stanu tom istom. Imao je telefon, onda nije bilo mobilnik, 89-a. Telefon sa onom kablom, pa šetaš po celoj sobi. Izašao na terasu i nekoga zvao na telefon, kroz šetnju, pričao i kad izašao na terasu, ovi su ga sa ulice upucali u pankras. Mesec dana je bio živ, ja, Giška, Lačko taj, što je pucao Čentu, i Muca Čela iz Sarajeva, nije Muca Rasim, nosili su ga na sahranu.